Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav svima koji prate kanal Kuhinja Valentina Mačković. Danas ću pripremiti jednu italijansku pogaču, radi se naime o fokači, ali na jedan moj način. Pa ako vam se bude dopao, pripremite i vi vašoj porodici, jer je zaista, testo je vazdušasto, mekano, zaista ukusno, a nećete se mnogo namučiti oko nje, jer se ne muči, ne mesi, uglavnom se radi kašikom. Za to će mi biti potrebno 250 ml obične vode. Možete staviti malo mlaku vodu da vam što pre kvasac nadođe i samo testo. Stavit ću jednu ravnu kašičicu šećera, stavit ću 30 g kvasca, od 25 do 30 g kvasca ili jednu kesnicu suvog kvasca. To ćemo sve ovako razmutiti kašikom, razbiti kvasac. Ako niste sigurni u svežinu kvasca, sačekajte da se kvasac aktivira. Ako ne, možete odmah, ako ste sigurni da je taze, možete odmah početi sa radom. Šta mi dalje treba za ovu predivnu pogaču? Treba mi maslinovo ulje. I to 4 pune kašike. Nakon što sam dodala ulje, ja ovdje imam 350 g brašna. Vidjet ćete da li manje ili više koliko će vam trebati. Ja ću sipati polovinu, jer ova pogača ne smije da bude čvrsto zamešena. I ono što ću dodati je kašičica i po soli. Onda normalno počnete kašikom i završit ćete isto kašikom, dodajući postepeno brašno, da testo bude onako više mekano nego prema srednjoj čvrstini. Evo vidite kako izgleda testo, baš onako mekano. I svo vreme sam koristila kašiku, dodala sam još 50 g brašna, znači 400 g brašna mi je otišlo. Ono što ću sad uraditi je ovako da na ovu kašiku sipam malo maslinovo ulje. I jednostavno sa njim ovako malo sakupite testo sa strane od posude. Možete pokriti nekom folijom ili možete jednostavno staviti neki poklopac od nekog tiganja i pustit ćemo testo da narasta jedno 20 minuta, a onda idemo dalje. Evo ovako, vidite, testo se udvostručilo. U jednom posudu, a možete i direktno na ruku, sipajte maslinovo ulje i njime pokvasite jednostavno ruku. Hvatit ćete ovako testo i preklapati ga prema središnjem delu. Evo ovako odrađeno. Ostavit ćete da odstoji još jedno 30 minuta, 20 do 30 minuta, zavisi od sobne temperature. Ponovo ćemo pokriti i ostaviti da odstoji. Kao što vidite, testo je po drugi put nadošlo i ponovo ćemo pokvasiti ruku maslinovim uljem. Gurnite što dublje, povučite testo i preklopite.
Evo ovako odrađeno testo. Pustit ćemo da još jednom narasta. Neće mu biti potrebno mnogo. Jedno 20 minuta. I onda ćete vidjeti šta ćemo uraditi dalje. Dok po treći put čekamo da naše testo nadođe, još malo pa je gotovo, pripremit ću dodatke koje ću dodati preko fokače. To možete sami odabrati. Uglavnom stavljaju masline, zelene ili crvene, belog luka, a ja sam odabrala i masline, i belog luka, i papričicu, i pancetu. Tako da će baš biti onako jedna gurmanska fokača za jedno ovako lepo predjelo. Ja tu imam i čili, imam origano, trebala bi mi himalajska krupna so, međutim ja ću koristiti ovako ovu sitnu so, neću mnogo dodati, mada baš treba onako krupna so da se doda. Papričicu normalno neću celu staviti, nekoliko komadića mi treba, izrezanih ovako na tanje. Dodat ću još nekoliko, samo da vam pokažem. Masline možete cele ubadati, ali lepše je po meni da ih narežete ovako na sitnije komadiće, pa da onda svuda ima. Beo luka isto, na listiće. I to ću posle narezati. Pancetu možete samo, pošto je ona baš onako tanka, možete je skratiti, znači na parčiće kako vam odgovara. Evo ja ću podeliti zavisno od dužine pancete na ovako 3 komadića, da svuda ima ravnomerno. Tu sam pripremila i posudu u koju ću samo izručiti testo, uostalom vidjet ćete kako ću odraditi kasnije. Evo kao što vidite, sa narastanjem testo je završilo i treba nam normalno ulje. Možemo direktno da stavimo u posudu u koju ćemo peći. Lepo pouljajte. Normalno ruke ćemo pouljati i sad testo lagano izručite. Ovako masnim rukama ubadajte i pravite rupice u samoj pogači. Evo, nakon što sam ja to lepo izbockala, ne moramo sve poređati, ali eto, ravnomerno rasporedite masline, parčiće pancete, možete neke lepe slaninice, druge, ali ovako tanko baš izrezano, nemojte neke debele parčiće. Nakon što sam poređala pancetu, onda ćemo dodati beo luk, koji je za ovako jednu pogaču nešto zaista izuzetno. Daje jedan baš ekstra ukus. I možete dodati malo papričicu, zelenu ili crvenu, sve jedno. Vidite kako to i predivno izgleda. Sami izgled pogače je
lep. Nakon što sam sve to uradila, kažem, ne morate dodati sve. Ja sam tu narezala, pa ćemo to mi i pojesti. Uzet ćemo origano, posipati preko. Dodat ću malo ovako paprike, čisto radi boje. I kao što rekoh, trebala bi mi krupna so, ili morska, ili kamena, ili himalajska. Pošto je ja nemam, iskoristit ću ovako ovu običnu himalajsku so. Tako. I sad čekat ćemo da pogača nadođe ponovo, a za to vreme ja ću uključiti rernu na 180 stepeni da se zagreje, pa ćemo je onda ispeći. Ne treba joj puno, jer to je u stvari tanka pogača, koja, kažem se, služi kao predjelo. Kao što vidite, pogača je ispečena. Možete odlomiti rukom, a možete i izrezati na sitnije komadiće, veće, kako god vama odgovara. Pogledajte kako to izgleda. Mekana, kao duša, ukusna. Ja mislim da će se svima dopasti ovakav jedan moj recept. Pogledajte kako je to šupljikasto. Ukus koji osvaja. Pogledajte. To je bilo za danas sa mog kanala. Nadam se da će vam se dopasti, kao što rekoh, i da ćete pripremiti ovakvu jednu pogaču svojim ukućanima. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom. Ne zaboravite da se prijavite na moj kanal ako vam se dopada ono što ja radim. A za sada jedno veliko ćao, prijatelji!